Batinski 9905, reče pozdrav za obojica. Može, mail mi Ceman 1, da reče pozdrav za tebe. Ajnz Lutić, da reče pozdrav za tebe. Anji Lutić. Radoš Štjepanović, da reče pozdrav za tebe. Paket 2606, da reče pozdrav za tebe. Pridružuje se Matić 03, da reče pozdrav za tebe. Danica S. Čekaj, Slavko, što niče da odgovoriš u CK? Odgovorit ću ti posle lajba. Pridružuje se Abdović Kanan, Kana 2, da reče pozdrav. Racko Sim CK, da reče pozdrav za tebe. Pridružuje se Stepan Ružić, Stepan Ružić, da reče pozdrav tebe. Tema, da reče pozdrav za tebe. Pridružuje se Bakje 96, da reče Junač, da reče pozdrav za tebe, druže. Elnur Junior je svoj lid izvadi. Pridružuje se Stefan Marijanović, dobro reče pozdrav za tebe, druže. Pridružuje se Marko Poj, dobro reče pozdrav za tebe. Niko baš niko, gde si Slavko, dragi si. Hvala ti, druže, od srca. I ti si kralj, i ti si legenda. Melvin Cemdan, jedan, pozdrav. Lojo Rijad, 123, kojo Rijad? 123, da reče pozdrav za tebe, više lojaka. Pridružuje se Ivan Tašić, 23, da reče pozdrav za tebe. Kako si, brati moj? Danice, dobro sam. Ivan Tašić, 23, pozdrav, care, i za tebe. Pridružuje se Lazić, Lazar, da reče pozdrav za tebe. Lovro, kaj, da reče pozdrav za tebe. Matić, 03. Pridružuje se Jasinković, da reče pozdrav za tebe. Almas, da reče pozdrav za tebe, druže. Ivrokaj, da reče pozdrav za tebe. Aleksa Bojčić, da reče pozdrav za tebe. Jeremara, da reče pozdrav za tebe. Miloš Stanković, 202, da reče, druže. Hamza Dolovac, da reče, pozdrav za tebe. Danica S4, prati što se tako smori. Pa nisam smoren. Main bro. Pridruži se Bongo Vukova, da reče pozdrav za tebe. Kakovo profil bio, da li si pronašao, ko je to? Da, jesam, pronašao sam ko vam je, ko mi je i ono pisao za vas, i to sam pronašao. Pridružuje se Mala Plava 55, da reče pozdrav za tebe. Iva također, da reče pozdrav za tebe. Ne brini, mi smo svi uz tebe. Isti čale, samo što nisi čale. Pa dobro. Pridružuje se Lidija Aca Savić 00, da reče pozdrav za, i za Lidiju i za Aca. Pridružuje se Hanan Dolovac, da reče
fotu za vreme, mala plava takođe. Pridruže se Koničani, 11 da reče pozdrav za tebe, druže. Ko je to bio? Pa znate svi ko je to bio, ko hoće da mi uništi Instagram. Pisao mi je danas na Instagramu, budem li još nešto rekao za njega, ima da mi blokira Instagram. Hrla, Hrlić, također mi reče pozdrav. Aleksa Jojičić, da mi reče pozdrav za tebe, druže. Pridružuje se Kakija, da mi reče pozdrav za tebe. Što je Muđa stigo do 1 milion suba i da li te posećuje Muđa u domu i kad je zadnji put kod tebe bio? Pre 2 godine samo je bio kod mene, otišao sam tamo, vidio sam se sa njim, vidio sam se sa mojim bratom, posle 2 godine nisam se vidio ni sa njim, a ni sa mojim bratom, ni da čujem ni kako su, ni šta su i tako dalje. Najjače ti hvala ti, druže moj. Slavko, ti možeš tu ujutru da daješ pozdrav, pričaš šta ima, kako život je, jel ima zime? Da, druže moj Nick, ima zime, hladno je, da, naravno, kao i kod svakoga. Ako tako mislite, izađite iz lajba i ne smarajte. Pridruže se Memi 04 da reče pozdrav za tebe. Pridruže se Milenković. Hvala svima od srca koji su se priključili u mom live-u. Ja sam rekao, ovo mi mnogo znači, za ovo se borim.